i onda je ovo sigurno jedno vredan trenutak razmene interkulturalne, gde donosimo mi nešto vama, ostavljamo, uzet ćemo nešto odavde. Što se publike tiče, bio je izuzetno dobro posećen, bili ste i sami, bili ste svedoci, nijedno veče nije bilo, čak nije bila sala ni poluprazna, nego je bila puna i balkon je gore bio pun, što je meni posebno drago. Konkurs za Festival omladinskih scena Srbije otvoren je do 10. oktobra. Pravo učešće imaju omladinske predstave u kojima igraju mladi od 15 do 35 godina. Najboljih 7 takmičit će se na festivalu u Beloj Palanci od 28. novembra do 6. decembra 2014. godine. Više informacija na sajtu opštine Bela Palanka www.belapalanka.org.rs ili na telefon 018 855 510. Festival omladinskih scena Srbije ponovo u Beloj Palanci.